najčuveniji intervju, on je slabo dao intervjue, jedan od najčuvenijih intervjua Boba Marleya koji snima kod njega kući bio je u Adidas trenerci, čisto da se zna, sa ovakvom kapom i igrao sa malim sinom Julianom fudbal u dvorištu, po travi. Ne bi... meni je toj zadatak bio super, kao što ste vidjeli, bio sam podrška, tezgario sam kod narodnjaka, svirao bas, a inače sam bio si kod rockera, svirao gitaru. I zadnjih 5 dana, ne znam šta mi se desilo, jako sam raspoložen, znači nemojte se kruditi to da pokvarite. Hipomiksi! Da, to je baš zbog toga sam raspoložen. Pa zadnjih 5 dana. Tako da, nadam se da... Trudit ću se da ti od sada pokvarim raspoloženje. Ni ne sumnjam, nadam se da ću i dalje biti raspoložen. Šteta, ja sam se nadao da ćemo i danas to slušati, muziku, zezati se, pevati, ali... 1, 2, 3, 4 je van stola. I to je to, kažnjavljeni smo mi ranije i mislim, ne mogu ja sad vama da objašnjam neke stvari, kogod ima mozga, trebao je dosta da shvati da sa 4, 3, 2 dobro živimo i da je to produkcija shvatila. Ne znam šta da uradite, nađe se razlog, a pravimo greške non stop, to je činjenica, da se smanji budžet kako to ne kontate. Razumete, jer verovatno produkcija mislila da sa 4, 3, 2 hiljade neće moći da se sastavi nekog dana, nažalost, tu je možda jedina, sad ja ovo ne treba da pričam, a pričam, mi sastavimo solidno kad budžet nije smanjen i ko ima 2 hiljade prođemo odlično. Znači šta god da se desi, a mi grešimo, hvala Bogu, e sad, verovatno da će to tako biti do kraja i tako da ne treba se ljutiti ni na koga jer to jeste poenta igre. Da mi ne možemo da živimo s 4, 2 i 3, verovatno nas ne bi ni kažnjavali, ali možemo da živimo i to čak može se reći luksuzno. Više luk nego suzno. E, ja ću apropo toga ako hoćete. Tako da, apropo toga, evo, sad ću propuštam reč gazdarici. Ja ću na kraju, ako hoće još neko nešto da kaže. Mogu da odem samo da zamenim gumu na Škodi. Ovo je obaveštenje, više da se vratim se. Mogu ja, jel hoće još neko da priča? Ti si pričao, Mića. Hoću sad pričati, sam tu da... Dobro, hajde sad svi po 10 puta neka pričaju. Šta kažeš? Svi po 10 puta neka pričaju. Tu smo došli da pričate, ne? Pa pričao si jedno. Pa dobro. Neko nije ni jedno. Pa dobro, to je na njima. Neko može da... Da se ne kupa 20 dana. Hajde, sad si se da kažeš. Verujem da je jako važno. Pa jako je važno. Pa ajde reći. Jako, ne slažem se sa Milanom da je zbog